Što se tiče jučerašnje sednice aktiva direktora Pirotskog okruga, upravo su te dve tačke bile na dnevnom redu, rešavanje tehnoloških viškova i slobodna mesta u okrugu. Prvi utisci, s obzirom da smo mi imali i ranije jednu sednicu preliminarnu, kad još uvek nisu srednje škole bile načisto koliko su odeljenja upisale, pa smo i tu nešto pokušali da rešimo, sad smo dosta toga rešili i prvi utisak koji se stekao da nećemo imati veliki broj tehnoloških viškova, dosta toga smo rešili juče, neke ćemo sigurno još za ovih nedelju dana ili dve pokušati da rešimo zajedno sa kolegama direktorima, a za neke gde ima tehnoloških viškova, pogotovo tu su kritični učitelji, jako je, jako teško. Sad ove godine se pojavio tehnološki višak među pomoćnim radnicima i ložačima zbog drugačije organizacije i novih upustava iz Ministarstva prosvete, tako da imamo tu neki broj tehnoloških viškova kod pomoćnih radnika, ali nadam se da ćemo i to sa uspehom rešiti na zadovoljstvo ljudi koji rade. Neće biti lako, ali mislim da ćemo uspeti.